se nešto malo da aktiviram. 10 godina se više. Pa ne možeš. Još su novi. Možeš ti, idi dole na papirnici pa pica. Sad ću ja malo češće. Kasnije imate. Ako te puste gore da odeš do Mire Vesović. Ne vreći. Ako? Još ti si u komunicu. Alo, sad čekajte me da ja sam to uprilio. Ja sam vam kažem. Ne možete mi to da radim. Znaš. Idemo, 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 idemo. Čekaj, šta je ovo? E, čekaj, vi ti da dam. Da, neće, šta bi uzim. Čekaj, šta je to? Neću, pa zi, a od mene će zima. Ma ne, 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 samo ti šta je. Knjiga, knjiga. Kako se ne sam gleda? Dobro, rado je. Ja, ovo je dobro da bi se nikada pokloniti sad ovo. Školi da dam. Ovo je jedan i da. Možeš u školi da daš. 20 knjiga u ovo je to vamo. Tako je. Kad dođe sindikat je, sindikat uvek raspoložujemo. Poštujemo.